Želeći da najmlađima dodatno ulepšaju praznične dane, meštani Šavca i Čepura su organizovali održavanje predstave za decu u Seoskom domu kulture u Šavcu, druženje sa animatorima i podelu paketića. Ja sam Zoja Rančić. Dobro, kaži mi, da li znaš šta je to Božić? Božić je rođenje Isusa Hrista. Da li si očekivala ovu predstavu večeras i šta misliš o tome? Da li je to dobro za vas? Ja sam očekivala ovu predstavu i mislim da će da bude jako lepa. Imaš li možda tu u društvu i još nekog brata, sestru? Imam brata Ignjata i sestru Istru. Svi ste ovde? Da. Ja se zovem Milica Tomić, ja se radujem i Božiću i Novoj godini. To je vreme kad su praznici, kad je darivanje. Šta si ti dobila na poklon i šta bi volila večeras da nađeš u ovim paketićima? Pa u paketićima bi voljela samo da nađem nešto, neki čips ili tako nešto, a ja sam dobila na poklon od Deda Mraza jednog plišenog stiča i Sunđer Boba i povodac za moju kuću. Čemu si se najviše obradovala? Pa Sunđer Bobu i stiču. Radeći kao jedna velika porodica, namera im je bila da svojoj deci stvore lepe uspomene i podsete na značaj druženja i porodičnih okupljanja tokom ovih praznika. Želeli smo da podržimo i osnovnu školu Đure Jakšić koju pohađaju deca iz Šavca i deca iz Čepura. Tako da smo to objedinili, tako da zapravo smo svi zajedno skupili sredstva i da raspoložimo mališane, napravili paketiće, ovu divnu predstavu, nadam se da će se raduju i oni i odrasli. Zapravo želimo deci da utkamo to u sećanju, ma gde oni sutra dan bili kad odrastu i postanu svoji ljudi, sećanje je ono što ostaje zapravo, zato upravo ovo i radimo, da zadrže taj osmeh na licu i da se sećaju baš Božića, badnjeg dana, svog korena, jer zapravo mi svi potičemo odavde. Mališani su uživali u pesmama i muzici, a po završetku predstave su im uručeni pokloni.